Kada smo 2006. godine krenuli sa ulaganjem u Srbiju, mnogi i u sistemu gorenja bili su skeptični, a danas sa zadovoljstvom mogu reći da ova fabrika u Staroj Pazovi uspešno posluje. Danas grupa ima prihoda 1,2 milijarde evra i zapošljavamo preko 10.000 zaposlenih. Malo historije, mislim da je to znate, mi smo počeli u zajedničkoj Jugoslaviji u 50. godina, znači slavimo 66 godina, isto tako i Tiki. Mi stvarno puno dajemo podrške na razvojnim aktivnostima. Bez inženjera, razvojnika nema budućnosti. Mi konkuriramo Samsungom, mi konkuriramo Boschom, mi konkuriramo velikim korporacijama. Danas u grupi Gorenje samo u razvoju radi više od čistih razvojnika, 350 inženjera, doktora i a ukupno sa kategorijom managementom i da kažem svih inženjerima preko 500. Danas je Stara Pazova jedini proizvodni centar malolitražnih, srednjolitražnih i velikolitražnih bojlera gorenje grupe sa 6 proizvodnih linija i godišnjom proizvodnjom od pola miliona jedinica. A najbolja potvrda kvaliteta gorenje bojlera je činjenica da se 90% proizvodnje izvozi u 34 zemlje širom sveta. Najveća tržišta su Nemačka, Austrija, Srbija, Hrvatska i Rusija. Rekao je Apat i naglasio da kompanija nije došla u Srbiju zbog subvencija, već sa ozbiljnim planovima. Ambasador Slovenije u Beogradu, njegova ekscelencija Vladimir Gasparić, saopštio je na svečanosti da u Srbiji posluje 1.500 firmi Slovenije koje zapošljavaju oko 30.000 radnika. Ovim naše razmene sa Srbijom godišnje je oko 1.200.000.000 eura, što je čak i više od naše razmene sa Rusijom. Obim naših investicija u Srbiji je drugi po veličini i postiže 1.200.000.000 također. Prema tome sve to priča kako je za Sloveniju Srbija značajan strateški partner na području ekonomije. Đorđe Radinović, predsednik opštine Stara Pazova, je još jednom istakao spremnost lokalne samouprave da bude u službi investitora. Uvek smo pružali podršku svim privrednicima koji su na teritoriji naše opštine dolazili da razvijali svoj biznis. Ovo je zaista jedan veliki jubilej, znamo šta znači 10 godina, znamo šta znači koliko gorenje ovde u ovoj fabrici proizvodi, u koliko zemalja sveta i Evrope izvozi, u koliko se u tim zemljama čuje za ime Stare Pazove i posebno koliko ljudi zapošljava ovde. I ja zaista najiskrenije mogu da kažem da smo presrećni da je ova fabrika ne samo što zapošljava ljude iz Stare Pazove, nego gotovo polovinu ljudi zapošljava iz opštine Inđija. Nismo na to ljubomorni, pre svega smo ponosni da u Stare Pazove ima toliko radnih mesta da mogu da rade i ljudi iz naših komšijskih opština. U kulturno-umetničkom programu učestvovao je tamburaški orkestar magistra Ljubinka Lazića, a na kraju svečanosti nagrađeno je petoro radnika koji su od prvog dana u ovoj fabrici. Ja sam tu već pred kraj radnog staža, ja se nadam da ću uskoro otići, ali tu su mlađi koji ostaju iza nas, pa će oni nastaviti za naše, ono što smo mi započeli. A što se tiče prvih utisaka, pa kad smo došli, mi smo došli, nas pet je došlo iz Lifama, direktno ovde u Gorenje, počeli smo da radimo sve i svašta od običnih fizičkih poslova, pa posle se svako je dobio svoje radno mesto. I tako, eto, 10 godina družimo se, preživeli smo svašta i lepih i ružnih trenutaka, ali kako kaže direktor, sećaćemo se samo onih lepih.